dragi naši, dobrodošli na naš novi vlog. Eto, šta da kažem, idemo se malo uređivati. Zapravo, ispravak je netočnog navoda. Ide se uređivati, ne ja, nego ova dama u bijeloj majici. Idemo u frizerski salon Rio. E, pa ćemo mi vidjeti tamo šta ćemo uređivati, a to ćete vidjeti još po putu dok izađemo iz tramvaja. Da. Eto, šta drugo reći, vidimo da. Se. Da li ide tramvaj? Ne ide tramvaj. Nije li šta ide, ja ga ne vidim nigdje. Ja ne vidim tramvaj. Gdje ide tramvaj? Kaj, leti? Ne, pa ide ti tramvaj. Kako ide? Se pa... Pa ne vidim ga. Pa okreni se. Kako? Ja ga ne vidim u retrovizor. Pa okreni glavu. Ne vidim ga u retrovizor, kad ga ne vidim... Ne vidim ga. Nešto se plavi, da. Dobro, ne, ljudi. Ne. Neki moji dragi, mi smo izašli iz tramvaja, naravno on je otišao ranije prije nas nego što smo se mi uključili. I šta drugo reći, eto idemo na ravnice, na koja adresa, ne znam, mislim da je neka trojka nešto, ravnice 3, tako nešto. Budete vidjeli u dole, u, ispod ovog videa točno u kojem smo u frizerskom salonu bili. I tako. Ide si. Jeste. Tako da. I šta drugo reći, eto. Mi smo skoro pa tamo. Eto. I šta drugo reći, ide Gogica prije našeg ljetovanja na moru. Već smo se platili apartmančić. Biće romantičan. Mali, ali sladak. Da, kao što smo rekli, bit će i zaruka, bit će i putovanja, bit će i svačega. A sad će nama Gordana u kameru pokazati kaj ćemo mi uređivati danas. Ajmo. Mi uređujemo moje nokte danas, evo da. Ovako. Nije, samo ovo nije zaručeni prsten, ali ćete i njega uskoro vidjeti. Da. E, vidiš, tako bi mogli fotkat kad budemo bili... Ovo, danas uređujemo, sad vidjeti prije... E, ali čekaj, kako ćeš ti pokazati? Kad budeš kaj se ona htjela za svog nečaka, ono... Nije nečak, nego bratić. Dobro. Pa rekla sam ti, uhvatit ću te za ruku i tako ćemo snimati. Ako ću nam slikat? Pa, bit će na ovome, na stativu, pa će se... Joj da, imamo ono ispod, ispod onog dijela, znam da sam kupio miš, da, i tako. Da. Da, naši ljudeki, naravno, budete vidjeli sve uređivanje noktiju, kad noktići budu bili gotovi. I šta drugo reći, eto, mi ćemo se probati javiti sa videom pred sami onaj, pred sami frizerski salon i to je to. A, tamo će biti intervju. Mislim da ga ne moraš raditi, nema smisla. Da. A onda ćemo vidjeti drugo, tak da ono, eto šta drugo reći. Dragi naši, idemo uređivati se malo i pripremati se za more. Da. A mi se vidimo u idućem videu.
Pozdrav! Znači, znači, mi skoro stižemo prema... Da, prema našem, prema našem salonu. Probat ćemo ga zoomirat sa ovog postelja, ali već ćemo se malo približiti. I šta drugo reći, eto, Gogica ide na, na uređivanje Litiju. Ha, ja ću, ne znam, ubijat Bogu dana. Možda. Možda. A možda ne. Ne znam. Čekaj, gdje smo mi? Da. Jeste. Sad ćemo mi to vama pokazat. Pošto je nama... Eto, gdje smo... U kojoj je to kući. I to je to. Evo, sad ćemo vam zoomirat. Ali im je taba... A im je tu. Eto, nećemo se derat, moramo se prišurat. Evo ga. Jeste upravo došle mušterije? Da, e pa ćemo to izjasniti. Eto, ljudi, vidimo se u ostatku videa. Da. Pozdrav.